18 časova i 43 minuta. Ovde sam ispred Pirotske bolnice. Danas sam negde oko 16 časova poslao poruku direktoru Goranu Petroviću sa molbom da tu negde u ovo vreme u njegovom kabinetu razgovaramo s obzirom na nemili događaj od noća se doktora Petrovića, direktora, još uvijek nema. Naime, noća se tragedija u Pirotskoj bolnici. Majka se porodila sa detetom negde pred zoru. Pre porođaja imala je jake bolove. Kada se porodilo, lekar, akušer koji je porodio, odlučio je da se beba hitno transportuje za Niš. Majka je ostala u bolnici. Kada je beba dovežena u Nišku bolnicu, tamo je konstatovano da je beba mrtva. Kada je umrla, to je teško reći. Ja sam bio, pozvali su me iz porodice, tamo je bio otac, to im je bilo prvo dete. Bilo su još dva brata, majka, snaja, utrčani ljudi. Ja sam sa njima razgovarao. Da bi poštovao ona naša, ja se čuje obe strane. Ja sam pozvao direktora Petrovića da se večeras ovde vidimo i da večeras se objavim ovaj post. Ja ću sad poći u bolnicu i da li ću uspjeti ili ne, ukoliko nema doktora Petrovića, ja ću pitati ukoliko mogu da razgovaram sa majkom. Ukoliko ne budem uspeo, objavit ću samo ovo, a sutra prepodne ću ponovo doći ovde i umeđu vremenu ćemo izmontirati sve ono što sam danas u selu Belopolje snimio. Sada je 18 časova i 46 minuta.